nas na dnevnom nivou više. To je projekat genocida. Očekuju se novi karantini, očekuje se ukidanje gotovine, očekuje se logor za narod i protiv tog logora treba da se borimo, a ne da idete za onim koji idu u američku ambasadu svaki drugi dan. A što vi kao opozicioni lider na ovom protestu sad sabotirate ovu litu? Pa što svirate, video sam? Sviramo svi. Kako? Pa vi valjda iz poštovanja kao političar trebali bi, jer čovjek 7 godina dolazi u ovo vreme. Vi ste ušli u njegovo vreme na ovaj protest. I gledam vam kako rukovodite da sviraju vaši opozicioni aktivisti. Sram vas bilo. Sram vas. Pa sram vas bilo. Pa sram vas bilo. Pa sram vas bilo. Pa sram vas bilo. Pa sram vas bilo to što radite. Pa zašto? Zašto mene da bude sramota? Meni kupio stav. Pazi, to su krupne reči. To su krupne reči. Mogu da vas tužim za to, pa da dokazujete. Je li tako? Ajde ponovite to još jedno, sad što ste rekli. Što nećete? Pa ne, a što nećete? Pa što nećete? Pa ponovite to što ste rekli. Što je meni? A vi znate ko sam ja? A ne, a znate? A svi znate? Pa tek će da znate. Tek će da znate. Sram vas bilo. I Šapca si ti došao da mi oslobađaš Beograd. Pa prodao si Vučiću izbore, je tako bio dogovor, je tako? Pa prodao si Vučiću Šabac, pa da. Pa da, pa znamo, pa imam ja ljude iz Šapca. Pa imam ja ljude iz Šapca koji mi pričaju ko je Zelenović. Ajde bre, sram te bili. Idu na izbore, oni održavaju sistem, nema izbora. Mi smo u genocidu i potpunom istrebljenju. Da ima jedan normalan poslanik. Vidite da svi oni znaju ko sam. Zelenović? Što radi? Zašto me gurate? Zato što ste došli ovdje da provocirate s pištaljkom. Zaštite. Pa šta će vam pištati? Pa dobro, i ovo 7 godina traje ovaj termin ovdje s litijom. Čovjek je završava. Ko vas je poslao? 7 godina. 7 godina. 7 godina. Imamo takvi protest. 7 godina. 7 godina. Pa neka snimam. Pa vi trebate da radite, ne da snimaš, bre. Alo. Trebaš da radiš posao svoj, a ne da snimaš. Sram te bilo. Što ne sklonite gospođu, brate, ometa ovdje? Skupljaš vilicu. Šta bi me tuko možda da možeš? Sram te bilo. Jeste vi ovdje u formi operativnog obezbeđenja ili šta? Stojiš na 2 metra i nemate reakciju. Sram vas bilo. To vas Rade Blagović naučio, to ti je maksimum što znaš da slikaš samo. I ništa drugo. Ništa drugo ne znaš ti da radiš. Što niste rekli opoziciji da ima ovdje protest koji 7 godina u 7 sati ispred Skupštine? Pa da ste im pomerili termin. Sram vas bilo. Stoka, bre. Što se sa Vučićom svi ste napravili dogovor, svima nas samo napada, tako ćemo i to. Gledaj šta radi. Gebelsova propaganda, ajde. Ajde. Jeste snimali Zelenovića kako ometa litiju ovdje? Jeste snimali? Niste? Pa ne, samo vas pitam. Ko vas maltretira? Pa vi mene maltretirate. Pa vi mene maltretirate. Pa zašto pištite? Evo, niste sačekali 5 minuta. Pa malo pre ste pištali. Nemojte parcijalno da se imate. Imamo i raspravu na UNS-u sa gospodinom Zelenovićem. Znate kako se ponaša narodni poslanik? Znači, nemojte samo par... Gospođo, samo hrabro produžite gde ste krenuli. Samo hrabro. Sa Zelenovićem u zelenu agendu. Samo hrabro. Sram vas bilo.
7 godina ova liga. Nemoj. Možda je gospođa i možda komunista pa ne veruje u Boga i u crkvu. Sram vas bilo je. Stoka bre. Stoka bre. Hoće da ti ekces napraviš, Žulić kretan, što znaš. Evo ga i sloboda. Pa tek će da vam bude buka. U budućnosti nijednu konferenciju za medije neće da održite, evo ja vam obećam. Ima da vam radi sirena, vuvuzela i megafon na max level, brat. Pa ćete da se naučite pameti i poštovanja, brat. Gledaj komunisti kako im smeta. Nervozni su u prisustvu krsta i ikona. Gledaj komunisti kako se tresu, brat. A Kruna išla za jednim pobegom, bez krsta. Gledaj komunisti kako se tresu od krsta ikone. Išla stvarno za čovjek, kaže kako beži, pobeže čovjek. Kako? Išla, kad smo došli... Dobre, pa boji se. Krula s krstom pobegao, bre čovjek. Pa boji se, bre. Presu i da zvižde. Pa boji se. Stavite krst pred Zelenovićem, ima da pobegne, bre. Izgoreća, bre. Dobre, nisu ni Srbi, oni su... Hristos posredi nas! Hristos posredi nas! Žali se Zelenović, što me prodaješ, što me